Evo sad kad pričamo, sad sama si rekla da puno ima devojaka koje žele da budu i pevačice, ne samo u Americi, i kod nas. Po čemu ti misliš da možeš da se izdvojiš? Pa zato što mi to mnogi govore. Baš onako široke... A šta ti osjećaš? Šta ti misliš? Ne šta ti drugi govori? Ja isto tako mislim. Uh-huh. Zaista mislim da sam jedinstvena, da sam drugačija, sve radim drugačije, živim u nekom svom svetu. Mislim da zaista ne radim ništa loše. Mislim da, da samo želim da ostvarim svoje snove. Nekako živim u svom svetu gdje je sve lepo i čarobno.